4 plime iznad 140 cm. Od ponedeljka do danas Veneciju je pogodila najveća poplava od 1872. godine. Taj grad koji se nalazi na nizu ostrva godinama uništava zub vremena i on tone u blato. Gradonačelnik je pozvao sve da pomogne u borbi za oporavak svetski vredne zaostavštine. Dobro znamo kako se teško oporavlja od katastrofa i zato smo u goste pozvali ambasadora Republike Italije u Beogradu, njegovu ekscelenciju Carlo Lo Cascio. Dobro jutro i dobrodošli. U 110 gradova od 18. do 24. novembra širom sveta održavaju se Dan italijanske kuhinje. Vaša ambasada uputila apel ljudima da pomognu Veneciji. Ove događaje organizujete ovim povodom. Kako se sve može pomoći i koje su najnovije informacije iz Venecije? Dobar dan svima. Pre svega želim za zahvalim TV Prva i Jovani i Srđani što ste me ugostili i dali mogućnost da govorim o kampanji Pomožimo Veneciji. Sad na engleski. Može. Dobro. Hvala vam i na ovom srpskom. Hvala vam. Hvala. Kao što znate, ove nedelje ćemo biti domaćini tog jednog lepog događaja, nedelje italijanske kuhinje širom sveta u više od 100 zemalja. U Srbiji to će biti organizovano zajedno od strane Italijanskog kulturnog instituta, Italijanske ambasade, Srpsko-italijanske privredne komore, ali to neće biti samo jedan događaj radi promocije naših proizvoda. Mi ćemo tu razgovarati na svim tim dešavanjima o raznim pitanjima vezanih za obrazovanje, o hrani i prehrambenom zdravlju. Mi želimo da naglasimo koliko je važno, dobro jesti da bismo bili zdravi i dobro se osjećali. To je jako bitno, dakle jedna mediteranska dijeta. To je jedna zajednička aktivnost, uključit ćemo i neke srpske škole turizma, gde će naši kuvari predavati i podučavati srpske učenike i studente. Nemojte da nas shvatite pogrešno, ali mislila sam da ćete prvo da pričate o Veneciji, pa onda o značaju hrane. Nekako je nama to prosto je svetska vest broj 1, a doći ćemo i do svih tih događaja. Dakle, ovoga jutra, verujem da imate informacije od jutros kakva je situacija tamo. Dakle, da li su zaista i dalje aktuelni oni snimci? Naravno, ali želeo sam da vam kažem da ćemo tu priliku iskoristiti, dakle, taj niz događaja koji su već unapred zakazani, da podignemo svest širom sveta o situaciji u Veneciji i, dakle, onome što se dešava. Look at this, svako ko ovo vidi, dakle, srce ga zaboli. Pravu ste. Vlada je odmah reagovala i proglasila vanredno stanje i prve mere su odmah usvojene. Sinoć sam razgovarao sa predsjednikom venecijanske regije, Lukom Zajom, i situacija se polako sada vraća u normalu. Visok vodostaj više ne postoji, naravno velika šteta. Ali postoji voda i dalje, izvini, molim te, postoji voda i dalje na trgu Svetog Marka? Pardon? Can you repeat? Da li postoji voda i dalje? No, the water is no longer there. Ne, više nema vode, hvala Bogu. Najviši vodostaj je bio krajem prošle nedelje, bio je oko metar i 87 centimetara. To je bio jedan od najviših nivoa voda ikada. To je bio neverovatan fenomen uzrokovan kombinacijom visoke plime zajedno sa vetrom. Dakle, nije bilo praktično načina da se to spreči. A što je bitno je da su ljudi u Veneciji odmah reagovali i već su bili krenuli da aktivno rade kako bi krenuli da ublažavaju štetu. Toliko visok nivo vode. Da li je moguće u isto vreme da šteta već prelazi milijardu evra?
Slušajte, ljudi su već počeli da rade. Najveća šteta je pričinjena spomenicima, istorijskim zdanjima i brojnim crkvama koje se nalaze u centru grada. Problem je so u vodi, dakle slana morska voda. U kripti Bazilike Svetog Marka voda je bila maltene metar. Dakle, jednom kada je voda se povuče, problem je u tome što ostaje so, koja može da dovodi do rđanja, do korozije svih materijala. Dakle, cilj je da se izvrši ublažavanje te štete. Biće teško, naravno, izvršiti restauraciju. I zbog toga je gradonačelnik Venecije, Brunjano Lančo, pokrenuo kampanju za prikupljanje tada u situaciji ambasadore, na desetine hiljada turista je bilo tada u gradu. Ljudi su bili u panici, su vidjeli kako voda odjednom naglo raste. Kako se reaguje u takvim situacijama da se prvo obezbedi da nema ljudskih žrtava, pa onda da se čuvaju sva materijalna dobra? Well, I mean, Venice is a city and the citizens are Venecija je grad i gradske vlasti su veoma dobro pripremljene za takve situacije. Naravno, ovo je bila neuobičaja situacija visokom nivoem vode, ali spremni su i znaju kako da, recimo, zaštite ulaze u zgradu prodavnice, kako da se obezbedi prelazak preko trga Svetog Marka dok je voda tu. Ono što je važno, i tu je došlo do momentalne reakcije vlade, premijer je odmah otišao da poseti. Gradonačelnik Venecije je postavljen za komesar za upravljanje tom vanrednom situacijom. Odmah je odobrena pomoć, počele su spasilačke akcije, tako da je reakcija bila brza od strane svih. To je naravno nešto što neće biti lako sad sve to popraviti i treba će dosta vremena. Kako se radi ta procena da je šteta sada već veća od $1.000.000 evra? Dakle, na osnovu čega, svaka vam čast kako to brzo uradite, ali je se oformio neki tim na nivou cele države, na nivou regije, na nivou samog grada koji je već procenio da treba da se krene u akciju prikupljanja novca? Kao što znate, Venecija je grad koji nije samo ponos Italije, već grad koji pripada svetskoj kulturnoj baštini, tako da se velika pažnja pridaje svim stranama koje su važne sa te tačke gledište. Svi znaju šta je potrebno uraditi i ono što smo imali, to je bio jasan znak velike štete, tako da je problem u sledećem. Mi znamo šta da uradimo i vreme da krenemo da radimo. Tako je to išlo. Mislim da stvari idu dobrim tokom, kao što je predsjednik Veneto regiona, kao što mi je rekao juče u telefonskom razgovoru. Koliko ja znam, građani Venecije, oni neće da se zaustave, oni će stalno raditi i korak po korak pravi se ta procena o stvarnoj šteti i u stvari ta procena će se raditi u odnosu na ono što će biti utvrđeno tokom istraživanja na licu mesta. Kada ste govorili o tome korak po korak, posebno u posljednjih par rečenica, kao da ste opisivali pridruživanje Srbije Evropskoj uniji i evropskoj porodici, nama je stav vaše zemlje da se vi zalažete da Srbija postane članica Evropske unije. Ovom temom ćemo i završiti vaše gostovanje. Kako ste vi shvatili odluku nekoliko zemlje Evropske unije da se zaustavi prijem nekih članica? Kako smo se mi to našli odjednom, kako mi to ovde kažemo u žargonu, u istom košu? I Srbija, i Crna Gora, i Severna Makedonija, i Albanija. I Bosna. I Bosna, da, Hercegovina. To je dobro pitanje. Po nama, nažalost, Evropski savjet nije doneo
odluku na sastanku u oktobru, to je bila greška. Naš premijer je jasno rekao tim povodom da je to bila istorijska greška. Međutim, stvari tu nisu stale. Mi ćemo nastaviti da radimo na tom pitanju sa našim partnerima u Evropskoj uniji i u okviru institucija, jer je naš stav po tom pitanju uvek bio vrlo konzistentan i jasan. Za Italiju mesto Srbije i Zapadnog Balkana je u Evropskoj uniji. To je evropsko gledište. Mi radimo zajedno sa zemljama regiona kako bismo im ponudili odgovarajuće podsticaje da sprovedu reforme koje su neophodne kako bi dakle, ispunili uslovi za članstvo. Pozicija Albanije i Severne Makedonije je naravno drugačiji od pozicije Srbije i Crne Gore. Te dve zemlje već su počele pregovore, one su u sredini procesa, Srbija je već otvorila više poglavlja, tako da po nama Srbija je zemlja koja ima potencijal da završi pregovore. Naravno, puno toga je urađeno, posebno u ekonomskoj oblasti. Više treba još uraditi, recimo po pitanju vladavine prava, pravosuđa, slobode medija. I sve to nekako mi znamo i dosta pričamo o tome. Samo me interesuje za kraj kada bi trebalo da licitirate sa godinama, koju biste godinu onda vi izdvojili kao godinu ulaska Srbije u Evropsku uniju? Kada Srbija bude spremna, Srbija će ući. Naravno, tačno je, to nije samo do Srbije, već i do nas. To je zajednički poduhvat. Kada ćete vi biti spremni da nas primite? Ajde tako. Kada ćete vi biti spremni da nas primite? Ako već mi nismo spremni da uđemo, kada ste vi spremni da nas primite, pa onda mi da krenemo lepo da ubrzavamo ceo proces? You know, the accession process is a long process. Proces pridruživanja je dugačak proces. Traje, zahteva vreme, komplikovan je proces. Postoji nekoliko koraka, opet pomenjem, opet ste me asocirali na nešto. Ima više koraka koje treba. To je strpljenje, odlučnost i posvećenost. Ja mislim, i to nije samo moje lično mišljenje, nema alternative evrointegracijama ni za Srbiju, ni za države članice Evropske unije. Po nama, ujedinjenje evropskog kontinenta neće biti gotovo dok zemlje Zapadnog Balkana kao Srbija ne budu deo Evropske unije. Kako ste vi rešili pitanje sopstvenih granici? Da li pitanje granica može da bude ključno? Unutar Italije ima još dve države. Vi imate Italiju i Vatikan i San Marino. Da li mi možemo nekako, gledajući vaš primjer, da vi ste ušli kao 3 u 1 u Evropsku uniju, da mi uđemo kao nekako 2 u 1? Znate na koji administrativni prelaz mislim kao problem? Well, I think that one has to deal with some problems with a sort of moramo se baviti određenim problemima jednim inkrementalnim pristupom. Ne treba sada da anticipiramo probleme i stvari koje još nisu na stolu. Ako mislite na pitanje Kosova, pretpostavljam da ste na to mislili, ono što je nama bitno je da dve strane se vrate za pregovarački stol i da pokušaju da se potrude da pronađu sve mogućnosti, sve što im je na raspolaganju da bi našli prihvatljiv kompromis. Hvala vam na gostovanju. U poslednjem satu